Mislila je da je ozbiljan. Nakon drame koja se orila imanjem između Ivane Krunić i Baneta Čolaka, njih dvoje došli su na urnebesnu ideju. Naime, Čolak kako bi smirio ponudio je da naredne dane provodi u radionici i da se ne pomera odatle kako bi bila diskvalifikovana. Krunićeva je pristala na to, iako nije prepoznala da je Čolak sve vreme bio ironičan. Ti tako budi tu, govori, hoće kući, nemoj jesti 2-3 dana i onda će te izvesti. Bio ironičan Čolak. Ovo moramo priznati da do sada nismo čuli. Zašto i kako je moguće da je pevačica tako dobrog glasa poput Ivane Krunić uspela da poveruje u ove budalaštine koje je izrekao Bane Čolak da ostane tu radionici, da ne da ništa kako će je tako izbaciti napolje, to samo ona zna. A vi možete celu tu situaciju pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. I takođe, ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal Balkan Vesti, očekuje vas još puno toga.